Đuroš, Agnis, znači gledajte, možete leći slobodno. Da, da, tako ste suviše. Stefane, ili me čuješ? Dobro, ja tebi govorim, ti prenosiš njima. Je li ih vide? Dobro, na moj znak. Na moj znak. Dođi vamo ti, Stefane. Dobro, dobro. Dobro, pucaj na nas, moramo paliti. Tu, tu, stani, ovde i tamo kod koprive ide. Ovde? Da. Gde su? Tamo su. Gotov, luk, jedan. Otvori vatru! Sad se povukli. Nemoj previše viriti jer si u belom. Evo ga viri, jedan vidim ga. Gotov jedan, aj sad ti dođe na moje mesto. Zmeni me, pa ih ti pucaj. Polako. Ja sam dvojicu skino. Ti. Jel vidiš, vidiš tamo sad, vidiš kako viri tamo u crno. Sobno. Malo puca, puca neko. Pucaju naši, ja mislim. To naše pucaju. Op, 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 op. Sad sam ja maho, Ani, ali... Da se pomere. Pa su me videli. Drži poziciju. Dušan, vam je... Gde je Ana? Tu odmah, tu s desne strane. Dobro, idi, vrati se tamo, pa... Vi imate bolji pregled. Stefane! Stefane! Neko je tu. U ovaj putić kuda smo išli, neko je tu. Aha, on je tu. On me drži na nišanu. Probaj da ga ubiješ.
Jel to Nikola s leđa došao? Ha, je ubijen? Je ubijen? Čuvaj ovo, čuvaj da nam ne dođu sad od napred. Čuti, čuti, ne pomeraj se, ne pomeraj se. Ko? Idi. Pa ja prošao, to je grana. Ja sam